To je baš bilo dobro zezanje za mene. Toliko sam se obradovala ovom snimku. Bože, kako mi je masno čelo. Kako sam se obradovala ovom snimku. Tražila sam ga na internetu, ali nisam mogla da ga nađem. Na internetu. Kao na internetu, prava si boomerka. Da, evo te. Ali nisam mogla da nađem i toliko sam se obradovala sada kad sam ovo pogledala. Evo, baš mi je drago. Da, baš sam se ismijela, baš me je ovo obradovala. Šta si još tražila da vidiš o sebi u tih situacija zadnjih? Pa, u principu... Ovo ono. Šta znam, najzanimljiviji su mi snimci to kad se okupimo ispred rehaba i ćaskamo i zezamo se. Tu je čak imala i snimak gde sam ja pričala o smrti moje mame i tako to. Ono baš, tu su mi u stvari najveće situacije. To je bio neki tvoj kutak. Pa da, baš sam, Miki ja mnogo volim i on mi je jako drag. Da se čujete s tu kontakt. Da, da, i jako mi je drag i baš mislim da mi je tamo bio... jedan veliki, veliki drug i veliki spas i sve što mi je trebalo ili ako sam imala neku nedoumicu, nesigurnost, uvijek mi izlazi u susret. Tako da me ovo baš, baš obradovalo. Eto, baš mi je drago što smo Hvala. U tome uspeli. Hajmo da proverimo ko nam se to javlja, koga imamo na vezi. Dobroveče. Halo? Da li imamo gledaoca ili gledateljku? Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, Marija Čačka. Marija iz Čačka. Šta se Marija radi u Čačku? Dobroveče. Jel vruće? Vruće, Šumadija moja gori. Gori, gori sve. Dobro. Tako, poseban pozdrav vama i želim vam snagu da izdržite na tom mjestu da se vidite. Hvala iz vaših usta u Božje uši. Ovo je pristojnosti godina. Pozdravit ću. Te za drugare i publiku, za drugare koji ne poštuju ni studio, ni vas. Gde su vrlo lepo stekli novac na lagano od tog studija. Ja se javljam prvenstveno ne kao fanatik zadruge, neću da kažem da ne pogledam kad mi vreme dozvoli, da. I drugi što kažu da ne gledaju, to su priče za malo ne. E ovako. Mićo, vas bi kao jednog ozbiljnog čoveka zamolila da me ne prekida. Apsolutno umiče. Prvo ću vam, Darko, dati jednu konstataciju. Da li me čujete? Čujemo, čujemo odlično. Ovako. Gledateljka koja je se javila možda godina tog dečaka, je li Neša ili Neca, ne mogu da mu zapamtim ime. Neca. Da, bome. Koja je dala onakvu konstataciju za Slavnića i delo, ne delo njegovo, delo u stvari, ja se nisam sada pravilno izrazila. Ova zemlja ima sud i zakon, sine neco. Svaki čovek koji učini nedelo, sud sudi, donese presudu, pišu presudu, ide prvostepena, drugostepena, na osnovu dokaza, činjenica, krivac osluži svoju kaznu i izlazi kao slobodan građanin ove zemlje. Sud radi po ustavu i zakonu. Darko, ono što bi vam ja, kao majka rekla, kao čovek ove zemlje, takvi gledaoci kad se uključe, odmah prekidajte. To vam je moj stav. Tu se slažem da je to bila provokacija. Da ona kaže, molim vas Mićo, molim vas. Da ona kaže da neko nema pravo na život i da traži potomstvo. Slavnić je izašao kao slobodan čovek onog momenta kad je presudu izašao. Kad je oslužio kaznu. Kazno oslužio kaznu. Znači, ne pričam na pamet, možda sam ja iz te branše. Takvi ljudi se više ne okrivljuju javno jer može svak da odgovara zbog toga. A ti, sine Neco, ja ti dajem, sine, savet da radiš na sebi. Tvoja za drugarka, drugarka za drugarka, Anđela Đuričić. Možeš da je kažeš, sine Helga, ime.
Ti si uvredio strašno njenoga oca i uporedio ga sa Hitlerom. Bravo, gospođo, ja, bravo. Da li, mi, da li ti, sine, šta znači to? Ja ću tu, za to želja tu. Molim vas, Mićo. Ajde, da pustimo, gledajte, što je kulturna i fino razgovara. Kao brata vas molim da učutite. Hvala, hvala. Da li znaš, sine, da zato možeš da odgovaraš? Jel tja porodica se nijednom nije oglašavala? Od bruke samo. Ko ti dao pravo da vređaš tako njenoga oca i roditelja? Mama i tata su ja prvo nisam vređao. Ko ti dao pravo? Jel mama koja te sada brani? Čime, sine? Ja se molim, hoćeš da budeš parlamentaran? Ja ne mogu odmiće. Najboljem namerom da ti to kažem. Radi na sebi, sine, imaš samo 22 godine. Nemoj da misliš da sve znaš. Mladost nosi sa sobom i zanos i ne znam ovo i ne znam ono. Sve je to razumljivo za vas. Ima granica, sine, gde se mora poštovati ova zemlja i nešto u ovoj zemlji. I ta Anđela Đuričić je izgovarila mnogo ružnije stvari. Jel ja sam se pitala, zašto se pojedini bune za reality na Pinku? U stvari, meni je sada tek jasno zašto. Zbog koga? Šta to znači? Kaži Anđeli Đuričić šta god hoćeš. Ko ti dao pravo da kažeš da je njen otac Hitler? Ja prvo nisam rekao da je... Ko ti dao pravo to? Ja sam, to odgovori mi na pitanje. To je metafora da je počinila jako ružne postupke i da su ti postupci sravni. Ona neka je imala postupke. Ustav mi kaže, izvini, izvini se, Đukelo smrdljiva, Ustav kaže, izvini. Pidaći veliki dečko. Ne vređajući njene roditelje, niti sam njene roditelje uzimao usta bilo kada, niti sam pomislio da su njeni roditelji zaista u bukvalnom prevodu... Ako se kaže Helga Hitlerova čerka, šta to znači? Ona je dobila te naziv prvo od njenih fanova. Šta to znači? I prva stvar, Helga nije Hitlerova čerka, Helga Hitlerova sekretarica. Prvo to. Reci njoj sve. Ja imam pravo da kažem što ja hoću. Ona je govorila drugim ljudima i te kako loše stvari. Meni je rekla da ja opštim, da ja seksualno opštim sa svojim bratom. Šta je govorila ona? Jeste li fanatik Anđele Đuričić? Onda mogu da pomislim da ste isti kao i ona. Šta si rekao Miki sada? Svinjo, primi kritiku, malo svinjo raspala ona. Malo primi kritiku. Šta si rekao Miki? Sve najgore. Ja, dobro, ja razumijem. Sve najgore. Vi ćete biti moj sebe, gospođe, na sudu. Sine, radi na sebi. Hvala radi na sebi. A mama mu zove kao potrešena što ja radim. Imaš želju. Znaš šta cimo radi? Svinja ona raspala, debela. Svinja, očmina, gola, krme raspala. Da igrate rijalno. Stalno saslušamo gledateljku koja je zvala da kaže da ste mi da udali neke sajte. Ali vas molim, Mićo, nemojte da mi upadate u reč. Treći put te molim. Molim vas. A isto tako i ti, Neto, da budeš vaspitan, ja ne igram reality. Ja sam gledala si, vi ste plaćeni, ova televizija ima svoju gledanost. I dužan si da poštuješ. Ali ovoliko da vređaju, kao što su me vređali sa tom televizijom kad ulazi u zadrugu. Dve strane kad vezuju ugovor, imaju svoja pravila. Jel tako? Tako, tako se ponašaj. Ali se onda vi, ne sad direktno vi, ali ljudi koji su u prethodnim situacijama zvali, niko nema pravo da te vređe ovde, pa čak ni gledaoci. Malo prije pa mi govorio, ja imam pravo da kažem. Čekaj, jesam ja tebe uvređila što sam rekla tvoj postup, pa tebe niko ne vređa. Da, ja sam vređa, čovječe, da pogledam u gledanje, da se pitam da sam normalno. Šta to znači? Pameti, isto tako, da, tako reče. Da, da, da ti vređaš sebe svojim postupcima. A ti Cveto se smeješ kada mi će mene vređe na osnovu mojih kilograma? Da Cveto posle razgovaraj. Samiti mi direktno vređe i tebe. To da znaš. A ti već da kažeš da sam razgovaraj. Posle razgovaraj. Sačekajte da izpuštemo gledateljku. Izvolite. Molim vas, Darko, pokušajte da vladate. Evo, vidite da pokušavam, ali... Kako je to nepoštovanje? Ko ti dao pravo da ti u studiju gde ste vi dužni po ugovoru da odgovarate pitanje gledalaca? Dete, aman ti Bog. Država mi je dala pravo. Pa je sa tobom. Država je jedinstvena organizacija... Mama ti se potresla, je li tako? Stvara pravo... Možda se potresi neki roditelji zbog tebe. Potpunu primjenu. Eto. Šta to znači?
Jel vi mene čujete, gospođo? Tebi, ovaj, ti si jedna divna devojka. Okay. Trebala si da ostaneš tamo. Hvala vam. Imaš kod sebe kvaliteta, neću da ti perciram, sine. Hvala. Mlada si. Trebala si da se potrudiš, da se izdrži, da se izdrži nešto. Valja se. To je psihološka igra. To je velika škola. Koja ničim ne može da se plati. Za život, za budućnost. Hvala. Miće je jedan dobronameran čovek, vrlo ostvaren, uspešan roditelj, uspešan domaćin, suprug. A neco, sine, sad ću za informaciju, pa čak i svima vama da kaže. Sticajem okolnosti, ja ne poznajem dobro familiju Slavnića, ali prilično ih poznajem. Pa tako, kad kaže gledateljka, gledala mu je mam, da, gospođa Slavica, čak potvrđuje mi njenim intervjuom, prodala je stan da bi Čučićku spasla od zatvora. Tvrdim, nije ceo iznos dala, ali je dobrim delom dala. I šta sad ispade? Ona nacionalni ugrožen heroj, žrtva nacionalna Ana Čurčić u zemlji. Alo, Darko, molim vas, skočite, ja vas najboljom namerom. Pa nije ona ni heroj, ali boga mi nije ni gore od Zvezdana Slavnića. Ja vidim da vi definitivno branite Zvezdana Slavnića i opravdavate svaki njegov postupak. Šta ti vidiš, sine? Vidim da branite Zvezdana Slavnića i da opravdavate svaki njegov postupak. Ana Ćurčić ima svoje mane i definitivno je grešila kroz celu učešću. Ne interesuje me Ana Ćurčić uopšte, jer je Zvezdana proganjala od srednje škole, sine. Pa vidim da je bio sa njom 13 godina, verovatno zato što je ona psihopata, a ne zato što je on psihopata. Koji 13 godina? Šta pričaš, sine? Ja stvarno ne znam. Jeste vi neki rođak Slavnića? Da ćemo raspravljati ko je živeo gde i koliko sa kim. Šta znate o tom odnosu Ane i Zvezdana, budući da ste rekli da znate Slavniće prilično dobro? Ne uvodi među tvoje dece svoje. Jeste me čuli? Jeste me čuli? Molim. Kažem, šta znate o tom životu Ane i Zvezdana, budući da se o tome toliko spekulišu? Ja da ste rekli ste da ih poznete dobro. I Zvezdana može neći da se prenese. Zvezdan zna, Darko, a verovatno i vi kao novinar i uopšte kao čovek. Vi dobro znate da je on dete visokog sportiste, svetskog sportiste, on je živeo po strani, on bez jezika govori. Njega je ulica privukla, pa baš mi smo vidjeli da govori pet jezika. I nije znao da se nosi sa slavom oca. Prvo noća se povredila porodica onoga momka, stalno se provlači, on je to učinio. On je kaznu izdržao i svako ko je izdržao kaznu, neto je slobodan čovek. Zapamtite to, ljudi. Da branim Moke Slavnića sina, ne branim za delo kao što je on teo da umre bolje, što kaže da je on bio mrtav nego što sam ovo doživao. Šta to znači? Da bude žrtva zemlje, jel da ona mi skuplja sada neke žene koje su žrtve? Imaju institucije za to, a ne da se dođe u reality pa da se promoviše nasilje. Pa ti i tvoj brat ste nasilje na tome. Bravo, gospođo, bravo. I zato će tušti ja. Vaš. Da, da. Imate pravo na to. Očigledno vidim kako ovo ide. U konzneru ide. Očigledno, očigledno vam divno vidim. Ti i tvoj brat ste promovitali na to. Bravo, gospođo, svaka. Ja ću te učiniti cijelu kada ste opratili na pinku. Ja ću vaš tušti. Toliko si nevaspitan da ne možeš da ne učiniti kada ti se kaže. Meni je veđu inteligenciju da slušam ženu koja priča o Zvezdanu Slavniću, uzdiže njegovu porodicu i priča kao da su oni veliki velikani. Koji velikani? Molim. Ovako na televiziji su velikani nego naši. Za mene su dno dna. Evo počelo od Moke Slavnića, Zvezdana Slavnića i cele njegove porodice. Pa šta si ti, Zorana Slavnića? Kako si ti, krmača, ona raspala? Eto, dno dna. Ti nisi dečko normalan. Hvala, niste ni vi normalni. Gospodjo. Vidim šta podržavate li očigledno to ok. Gospodjo, ovo je kad ovu sinu da kažem da će Ana Čurčić pokreće kampanju protiv nasilja, globalnu kampanju, protiv nasilja i zaista se... Globalnu kampanju. Da, i zaista se... Drugo, nemoj da me vređeš. U tom smislu, Bosna, Hrvatska i to, u tom su priču zato i zauzeta. I ja zaista želim ja da se priključim tome. Onda,
brata prijavi. I naravno prijavi da želim brata, da prijavi stanemo brata, na put prijavi svakom brata. Tipu nasilja, nasilu, a ovo što ovi ljudi pričaju i ovo što mi se zove bolesno. Celo večer, celo večer pričamo o nasilju mom i pecinom, a čutimo na ono što treba da se čutimo. Ali to ti se nebitno. Da, ti se boriš protiv nasilja, tvoj brat ide i prevrće krevet, te zobi, bije devojke i bije momke. I ti si bila zaljubljena u zemlju na stavu, tako da te razumijem. Ti si bila zaljubljena, ne želim da slušam. Krnaću, brata srpam u zato što putu ovo. Sad mu kažu da zove krnaću. Moraš da se smiriš. Ne, ne, on mene ne vređa, vređa tebe jer si ti nevaspitan. Smiri se, momak, smiri se. Vuke Slavnića znamo za njegove sportske uspehe i na tome se ga čast trener. Smiri se, žena, ti priča ja. Ja ne, da, ovo za pravo da kažem bilo šta. Ovo svinja sebi, to daj za pravo, Vuke Slavnića. Kako kaže glavni majko, prvo je bilo čerku. Pogledaj šta radi. Sinovi su odra svojih roditelja, tako da Zvezdan Slavnić pokazao kako. Ja ću napraviti promociju što našlo, kako tuče brata. Dobro, svako ko želi nek pokrene. Meni je žao da sam ja zaista. Ja zaista ne mogu da podržim. Drugarskim terama, izvolite, gospođo. Kako neca tuče Peco, pa neca tuče neca. Da čujemo, da čujemo. Ja tam varu u kubici, to zaista ne mogu da podržim. Ja u bici kurvaru, ti to ne mogu da podržim. I kako si ti pričao, ko ti je koga tuko u poroci? To što si pričao četvorci, da. Imamo s njima šta je pričao u poroci, koga to nekom kaže. Ja to ne znam, to je pričao on. Ko je njega maltretirao, ko je njega ponižavao, da to je pričao on. Sad pričaš šta je pričao. Sada pričaš šta je pričao. Evo, žena tužba za tebe, mislim. Sada pričaš šta je pričao. Samo si mi smetio, ali vidjet ću. Sada pričaš šta je pričao. Ti znaš da podneseš tužbu? Ne, ti znaš. Znam, ja sam pravnik. Šta si ti? Polako, neću. Ti si za mene jedna djelika. Šta si pričao? Pričao u zaduzi četiri, da je on doživljavo razgoradnje lože stada. Ovo omalovažavanje i ovo tvoje postiranje. Ja ne znam, prvo si distalifikovana, ne znam što tražiš ovdje, ali okej. Onda ću ja da napustim emisiju, pa neka ovaj fikus ustane ovdje. Napusti, bravo, ma napusti šta mi je kuna boli za tebe. Zato što ona konstantno svojim grokom i odvratnim smetom omalovažava mene, prevrće očima kada ja ja sad upravo pokazam kako su ovo hijeni, kako su ovo ljudi i kako su u stvari vi neartikulisani. Ti sebe veoma visoko gledaš, ali u stvari si veoma niska osoba. Evo, pitaj za njega. Iako si nisko, iako si lošo psihički. U smislu nisi izdržala. I žao što se gleda sa Darkom, što se ti Darko gledate, može se ti Darko smiješati. Dalje priča u Čeforu. Ona konstantno kada se meni smeti gleda u tebi. Evo, ja ga pitam. Ja se osjećam, da se osjećam neprijatno sad. Zato što sam se... Pa meni je žao, ja ne dobro. Meni je žao, što pored ovoliko divnih, vaspitanih, aristokratskih ljudi, ja sam nevaspitan. Pa gdje je kući kod tebe? Pa gdje je kući kod tebe? Niti sam saglasa s ovim što mi govore o tebi. Ta gledatika podržava ubicu, ja ne podržava ubicu, kraj. Idi kući, svinjo jednamo. Evo, ja pitam njega. Jesi pričao da ste maltretirao porodicu? Jesi ti to pričao sa tvorci? Hajde, kako si pričao? Mani, Mićo. Pričao. Evo, on je pričao nas u ponija. Pričao nas u svojoj porodici. On pričao na televiziji. On išao to pričao. Da, što se... Ja nemam snage, više stvarno. Pričao nas u porodicu, on pričao. Nemam snage. Tu će ga bretom brata. Sa ljudima koji se ponašaju u mongoloidi. Pa šta mi je, pa kako mi ga treba da ozvodi bilo koga? Kako su ga bilo koga? Ako na ovaj način opravljava što on... Možeš da samo misliš da prekine priča o moju diskvalifikaciju u ovoj emisiji? I da to nije njegova stvar i da on ne može tome da priča. To je stvar između tebi i produkcije. Onda dovedi ti Zvezdana Slavnića da sedi ispred njega. Evo ti spisak, evo ponovno napiši koga da napiši. Koga ti želiš da dovedemo i odmah šaljem Željku Mitrovića. Evo Zvezda. Jer će ti biti lakše onda. Biće mi. Tako, Svinjo, piši Krmaća Jošiška. Piši Krme Jošiško, piši Vepru. Evo, on je pričao, što te boli Cetino prisustvo? Zato što ti ne ide u Zlaku? On je pričao u Četvorci. Ne, zato što mi ne ide u Zlaku. Očigledno nismo ravno. Darko, ja ne znam da li ste zašto... Čekaj, izvini, šta želiš da kažeš? Na šta ludiraš? Evo, reci. Konstantno njeno veličanje i njoj se, eto, čak ti, evo, ti si celo večer njoj lepo postavljao pitanja. Ja od Miće, kada bi god nešto rekao, nisam mogao da dobijem reči, ja to smatram iskreno nepoštovanje mene. Izvini, jako je implicirao na to da pričam da je Maja Marinković izgleda kao prostitutka. To nije lepo pitanje. Nisi implicirao, nego sam ti postavio pitanje u vezi sa onim što si ti govorila u zadruzi. To nije bilo za mene prijatno. Da ti to nije bilo prijatno, ali si odgovorila na to. Ne, ne pričam da... Neco, slušaj me. Ja ne pričam ništa o tvom poslu i o tvoj... Pa pričaš i tekako, zato što upravo
na televiziji mene kao voditelja prozivaš da tebe kao gosta ne poštujem, a više uvažam lepog Miću ili Cvetu. Ja ću ti reći... Da, znači kad god govorim, ovaj čet ne može da stane. Možeš li ti bar lepo da zamoliš? Mićo, pardon, Neco. Ti provociraš i vređaš lepog Miću. Možeš da me saslušaš? Ti si sada nekulturan, ti si sad taj koji mene ne poštuje. Ti vređaš i provociraš lepog Miću. Lepi Mića vređa i provocira tebe. I vas dvojica, kada se upalite, tražite od mene da zaustavim ovog drugog da bi se ovaj prvi čuo. Bravo. Pa ljudi, šta sam ja? Evo, izvini, Darko. Ja, ne moraš da mi se izvinjaš, uopšte nema potrebe. Evo, pošto si rekao da voliš da čuješ tuđe mišljenje, ja ti uvek kažem u lice šta mislim i to je to. Neka, i reci slobodno, ali ću ti reći da nisi u pravu. I ti se sada osjećaš neprijatno zato što si usamljen u ovom studiju u tom smislu da preostala tva gosta su se nekako, kako ti verovatno doživljaš, urotila protiv tebe ili te napadaju ili ti govore ono što ne želiš da čuješ. Meni je žao zbog toga, ali kako ti kažem, ako ste znali za crnim stolom i u zadruzi da se sukobljavate, da suprotstavljate mišljenje argumente, pa i da se veđate, izvolite, radite to i, to i ovde. Nemojte mene da ubacujete to. Niti se družim sa Lepim Mićem, niti sa Cvetom, niti sa to. Krenuo da se prema meni ponašaš odmah. Vređao sam i čerku. Kad sam ti vređao čerku? Sto puta. Sto puta da pesam. Sto puta da. Lažeš. I na kraju došla svinja kod mene na nagovor Zorice. Rekao Zorice, idi jebi ga sada. Došla svinja kvarna u pub i legao na moj krevet kao, ovo nije tvoje. Svinjo jedno raspala, ne, nego si ti ceo dan tad govorio da sam septička jama, da sam ološ, da ću da se raspadnjem od bolesti i ja sam došao i seo kod tebe. Ti si me gurno i tako se raskrvavila ruka. Samo to da kao. Ja tebi rekao, pa ja ne znam koliko je govorio da se raspadu u ovom trenutku. Jedno sto puta. Da, svinjo, da. Šada svinjo i da mi spadaju zubi. Da, to mi rekao svinja. Svinjo jedna, da. Da, malo prije si to rekao da u mene doktora Milošević. Svinjo smrdljiva ona. Ali to ne znači da se onda spada zbog zubi. Krmačo smrdljiva ona. Malo prije si to izgovorio čoveč. Glupa si, dovoljno si pokazala. Pa rekao to nekako sto puta da ne izbadaju ti zubi. Raspada se, šta što govorim? Rekao da se raspada. Mini, kako si ti kompetentan, iza što da pričam ako ja potvrdim neću činjenicu, tako da... A za koga pristresno? Sad se pristresno sa Mićom. Ja se s Mićom nisam družila unutra. O čemu pričaš ti? Alo! Verujte mi da sedim s vama zato što... Ja verujem da je najlakše da kažeš neću da pričam zato što smo... Ne, nego sedim sa vama zato što moram, inače sa vama nikad ne bi sedio. Čovjek vređao najviše... Nisam tomu verujem. Verujem mi da meni su puno želje da sedim sa tobom. Nema koga ne povrije vređao najviše ljudeva. Ovo Đukele vređao i došao sam dobro žaliti i tužbe. Meni je žao što ono što sam ja pričao, što je bila istina u vezi vas, što je bila istina, što je vas to povređivalo. Bez uvreda, ljudi koji su došli ovdje živjeti, šta ste govorili ti, brat? Šta ste govorili ti, tvoj brat, za ljude koji su došli ovdje u Srbiji da žive? Šta ste govorili ti, tvoj brat, za mene, Miljana, i ljude koji su došli ovdje da žive u Srbiji? Šta ste govorili? Joj, Mići, te... Šta ste govorili? Te baš banalno i odnosno što pričaš. Pitate šta ste govorili? Ja govorio nikad nisam. Šta ste govorili ti, tvoj brat, zajedno? Ništa nisam govorio. I vi ste govorili da smo zilanti. I Mićo, i Mikice, i Mikice, pa dobro. I Mikice, i Mikice, i Mikice, i Mikice, i Mikice, i on nije bosan. Nisi osudio nikoga. On nije bosan. Nisi osudio nikoga koga treba. Dobro. Ne interesuje me. Ne interesuje me. Konjino na odbrana. Zaustavimo na sekund da pokušamo... Sram da te bude. Ok, ovdje sada pristujemo u jednoj svađi. Tražiš pravdu kao žalim se mama zove. Neki zove mama i tata. Ja da te tužim. Ja ću tužiti šu. Ja ću se svinju tušiti šu. Raspala svinja ona. Ja da te tužim. Zubrede, osnovi bez zuba, raspada se, vaka si, naka si, kad me ismijavao i vređao me, najstrašnije. Spremiš tužbu, jel? Da. Šerem ti se na tužbu. Dobit ćeš kontru već i u punju. Već sutra. Ok, sutra nastavljamo sa tužbom. Zapravo ne može sutra nedelja, ali od ponedeljka kreću i tužbe. Ja. A sada kreće jedan prilog. Ja za mnoge će biti vrlo interesantno. Videti i podsjetiti se kako se to super Cveta svađala u zadruzi.